A ovogodišnji dobitnik NIN-ove nagrade je pisac Vladimir Tabašević za roman Zabluda Svetog Sebastijana. Evo je knjiga, a tim povodom on je i ovoga jutra naš gost. Dobro jutro, dobrodošli i čestitam. Evo, ti si već gostao u ovoj emisiji. Tad si bio u užem izboru za NIN-ovu nagradu. Da. Sad si dobio NIN-ovu nagradu. To je treći tvoj roman. Treći roman, da. Ranije si objavio pesme, tako? Poeziju neku, da. Tvoj roman je odrastanje u Mostaru. Govoriš o toj atmosferi, ima jedna scena kad traže od glavnog junaka da puca u vazduh. Jeste. Inače će da ga bace s mosta. Jeste to tebi stvarno desilo? E, pa nisam siguran, šalim se. Pa jeste, imao sam to neko nezgodno iskustvo kao klinac kad smo se dede i ja nekuda vraćali, išli kroz taj rat i tako dalje, da su nas u jednom trenutku neki pijeni, razulareni vojnici. Stvarno se ni ne sjećam čije vojnici su dobili. Čija vojska, ti ne navodiš. I to ni ne važno. Čija je vojska? Pa da, i na posledku nije ni važno, zar ne? I onda su se oni nešto kolebali, da li da nas bace s mosta, da li da nam uzmu gorivo, šta da rade s nama. I da nam daju puto. I da, i onda su na kraju, nakon što su odlučili bili da nas puste, dali mi kao taj tu pušku da ja pucam u nebo da slavim taj život i tako i onda sam ja često to koristio kao neku motivsku građu kroz svoje romane i poeziju. Da se stalno špekulisao da će most biti srušen ili neće. Jeste. To je izgledalo kao neverovatna priča, kao neka kletva, kao nešto što se na kraju desilo. Pa da, i sagradio se još stari, je li tako? Još lepši i stari. Nažalost, taj čovjek koji je srušio taj most, bio je i moj prijatelj, bio je filmski režiser, mi smo se s njim družili na festivalu u Puli, Slobodan Praljak. Bio je simpatični pijanac i na kraju okončao je život u direktnom prenosu sa samoubistvom. Haga, mada je uvek govorio da on nije srušio taj most. Svi su pravili uglove pod kojim je most srušen, ali on je tvrdio da on nije, da se pucao sa različitih strana. Kako izgleda danas Mostar? Ti ideš u grad svog detinjstva. Ja sam izbjegavao jer sam htio da mi ostane i onaj most i onaj Mostar u sećanjima. I tek sam prošle godine otišao i bio sam potresen kad sam na domak Mostara gledao i dalje spaljene kuće. To je bio krvavi rat između muslimana i Hrvata. Ništa nije obnovljeno. Sve na izgled oko Mosta izgleda kao što je bilo. A onda vidim da su i te kuće koje postoje već od kartona, da ništa od tog Mostara nije obnovljeno kakav je bio. Jeste, nažalost u pravu. Ja odlazim dole, dole imam rodbinu i jednogodišnje bar odem dole u posetu. Te su još uvijek međunacionalne tenzije prilično izražene. Postoji ta demarkaciona linija koja je bila važeća za vreme rata i dan danas postoji. I vrlo često kažu ljudi da jedni s druge strane, odnosno muslimani i Hrvati ne prelaze. Zna se koja je Hrvatska, koja je muslimanska strana. Da, nekako u tom smislu sve vreme kao da se osjeća ta tenzija, posleratna tenzija koja deluje traje predugo i koja na neki način uvijek može da se aktivira, da li po potrebi ili šta već. Tako da je svakodnevni život, mislim, to je jedna prva predstava. Druga je da ipak neki svakodnevni život ih upućuje jedna na drugi, da oni moraju nađu način da prevladaju to, ali kada stvari pogledaju ovako malo s polja, deluje da zapravo te tenzije su ono što uvijek može da se desi. Ali Mostar je pun turista iz čitavog sveta. Dolaze iz Dubrovnika, iz destinacija na Jadranu. Posećuju to, deluje kao internacionalni grad, ali ona mržnja, ona nesreća koja je bila u ratu, nije završena. Da. Nije, ima jedan paradoks. Tu su restorani, tu su prodavnice, ali ta jeza postoji. Paradoks je čak kad sam ja sad bio, posljednji put to sam video, da postoji turistička ruta preko tih nekih centralnih mesta, ratnih događanja. Šta, poseta? Pa da, ima to mesto gdje je bilo, na primjer, to bombardovanje, to granatiranje. To je kao turistički. Turistička ruta. I sad imamo tu specifičnu, mislim, potpuno šizofrenu situaciju da dolaze. Čak turisti odu iz grada, da vide ruševine. I to je neki način, vrlo verovatno, ljudima koji imaju te turističke ambicije, koji dolaze da vide Mostar, zanimljivo je. Onda je neka turistička agencija. Jer ima je to safari. Na taj način upoznaju šta se sve to dešavalo i saznaju. Da se na taj način to eksploatiše, to mi malo nije logično, zar ne? Te ratne traume i ta ratna iskustva. Dakle, odlazi se i odlazi se ljude na ta mesta gdje su bili autentični sukobi i onda se te rute takve plaćaju. Ali
tvoja vizura je vizura deteta u ratu. Iz mešanog braka, razvod braka, propast porodice, propast zemlje, propast detinjstva. I ti to opisuješ i neki upoređuju to sa Danilom Kišom, Bašta Pečeja. Da, da. Pa ima, dakle, ima dosta tog autobiografskog u stvari i u sva tri romana se ja bavim istim problemom na različite načine, iz različitih uglova. Jeste u pitanju to stasavanje nekog dečaka u ratnim okolnostima i u ovom poslednjem romanu je tema da se, dakle, ispita to na koji način je dete u tom svom životnom, formativnom nekom životnom periodu učilo i stasavalo, učilo jezik pre svega. I onda je, budući da sam i sam imao to iskustvo prelaska u Mostar, pa tamo nešto u Hercegovinu, pa ovde u Beograd, pa odnosno nešto oko Fruške gore, pa opet u Beograd. I turobne su te bile sudbine, ne samo moje. I u tom smislu ja ne želim bilo šta da lamentujem nad sobom, nego sam naprosto hteo da jedno prilično, rekao bih, zajedničko iskustvo, odnosno iskustvo broja ljudi, velikog broja ljudi koji dan danas postoje. To su moje generacije koji smo, eto, dakle, 30 i nešto godina. Ovo rečenica ima posebno značenje. Deca koja plaču sama nose u sebi nadu težu tkit. Da, a roman je posvećen nama koji smo učili jezik za vreme rata, materin jezik za vreme rata, često bez matere ježili se. I da. A koji je tvoj maternji jezik? E, pa to je sad pitanje. Maternji jezik je onaj jezik koji sam ja učio tada kada sam bio uz majku, da tako kažem. Tu se namerno poigravam s tim, ovo što je zdravorazumski maternji jezik, pa nekoga uglavnom sleduje. Jasno je šta je maternji jezik, a ja sam taj maternji jezik morao da iznova učim i onda sam na kraju završio na tri romana i vidjet ću kuda dalje. Ali evo ovdje iznova učeći ga. Isto je takođe zanimljivo. Pisao neobuzdanim i razigranim jezikom, roman Zabluda Svetog Sebastijana navešće vas da se zamislite pre nego što za sebe kažete da ste dobri i da ste hteli sve najbolje. Jeste. Pa to je između ostalog i roman o tim, jer prva epizoda romana se tiče tog dečakovog stasavanja, ovladavanja, pokušaja da ovlada jezikom u nekim prilično onako turobnim okolnostima, dakle tim ratnim. I onda u sledećoj epizodi dolazi taj famozni zreli kasniji period gde se vidi da je zapravo sve na neki način protkao nekakvom zabludom. Mi svi sve vreme ubeđeni da imamo nekakva pravdoljubiva nastojanja, da želimo sve najbolje i jedni drugima činimo vrlo često nekakva... I verujemo u to. I verujemo u to. Pa nema nikoga koji ide sada i čini zlo i kaže, ja činim zlo, potpuno svestan i tako dalje. Svako i na posledku, pa da... Se čitaju tvoje knjige u Mostaru? E, da, čitaju se, postoje interesovanje, ali još uvijek što se tiče distribucije, to nije dostupno. Ima da se kupi tvoja knjiga u Mostaru? Neki kažu da ima, da, ali nema. Ali sad bi trebalo da definicija bude načina. A je se javljao neko koga si znao u detinjstvu, koje je pročitao tvoju knjigu? Ko se pronašao? Jer ovo nije samo tvoje detinjstvo. To je detinjstvo svih, cijele generacije. Dečaka, devojčica, koji su odrasli. U tom smislu nedvosmisleno. Svako ima potrebu koju ima, bar i ovo je slično nekako iskustvo da se javi, iskomunicira kao, da, tako je bilo i meni. Javljaju mi se i stari ljudi, tu pominjam neke pesmice Pošla koka na pazar, koje su baš tipične za to podneblje i tako dalje. Javljaju se ljudi kao, a gde si se toga setio? I to je moja neka ideja, da kažem, da pokušam da komuniciram u stvari te zajedničke kolektivne uspomene. Te dece su, ko zna gde, možda u Vancouveru, možda na Novom Zelandu. E, jeste. U prvom romanu mi je junakinja završila u Kanadi. Pa da, i to je opet bilo neko realno iskustvo. Došla je malo u Beograd, bila pa je otišla i onda se ja tako setim negde i napravim nekog književnog lika, razvijem. Sve iz svojih ličnih fioka i fascikla se otvori duš. Ali nešto interesantno, čitajući tvoje romane, shvatamo da ima više istine u tim dečijim pričama, dečijem doživljaju strahota rata, nego u pričama akademika, analitičara, novinskih izveštača. Oni to govore kao da ih se ne tiče. Svakako i na posledku je... I to nije njihova sudbina, a ovo je tvoja sudbina. Ne, ta neka dečija naivna vizura, na izgled, a zapravo prostodušna i radoznala je meni bila zanimljiva kao, dakle, ulaz u tu čitavu kasniju priču koja se katastrofično završava, a šta je drugo nego infantilno kada ti svi akademici krenu sa razmericama i priča na temu ko je prvi počeo. Pa to je klasičan dečiji, zar ne? I deca to čak prevladaju sa 5 godina, 6, nađu način da... Čekaj, i deca su često pametnije od akademije. Pa jesu sigurno, pa da. To je svakako. Dobro, ali... Mislim, ako ništa prostodušnije, zato što u čitavoj toj hiperacionalnoj nekakoj potrebi da se ti nemaš ništa na kraju nego jedno trivialno rešenje, je ko je prvi počeo, pa ćemo da vidimo onda ko je kriv. Kad nađemo ko je kriv, znaćemo ko je žrtva. Kad nađemo ko je žrtva, onda ćemo znati. Dok odrastaju čitave generacije. U principu, da. A dete bar nekako nema potrebu da se bavi pravda na taj način. Ali to nije nikakav naš izum. Mi imamo i Limeni Doboš Gintera Grasa, imamo i Oslobođenje Skoplja Dušana Jovanovića i Ljubiše Ristića. Znači, imamo Kiša
koji govori o holokaustu sa dečijim likom. I to su tvoji romani. Pa, što se tiče rata 90-ih, je to ako ne bi bilo previše neskromno da se upišemo taj red. I se čitaju tvoji romani u Hrvatskoj? Čitaju se. Za prvi sam dobio nagradu Mirko Kovač, to je regionalna nagrada u Rovinju. I postoji interesovanje na tom regionalnom nivou, da tako kažem. Jer to je priča zajednička. Pa, otprilike jeste. I to je napor moje generacije. Nema navijanja ni za jednu stranu. Nema, u principu je sad. Tu mi opet svi zameraju istovremeno. To je kao Rorschachova mrlja. Jer ako pokušaš da budeš objektivan, nemoguće. Onda se ispostavlja da si ipak pristrasan, ali da to prikrivaš. Ali te napadaju što nisi navio za naše. Ma šta radio? Da, ja samog sebe napadam što još uvijek ne znam ko su naši, ko su moji, šalim se, ali u tom smislu moje ideje i jeste to. Život nam prođe, ne znamo još ko su naši. Hvala puno. Čestitamo i čestitamo na Ninovoj nagradi. Hvala na najlepšem gostovanju. Hvala puno.